samo pre videa želio bih ja kažem da ću u videu pričati Yougan jer ne zna se pravo ime tog Goka, tako da eto idemo na video. I posima ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu i ljudi moji, kao što vidite u današnjem videu pričat ćemo kako je Kawaki dobio Yougan ili Jougan ili svejedno kako god, tako da eto mi se bacamo na video. Ovako, za vreme ninja rata između Uchiha i Senjua, Madara je pomoću Hashiraminih ćelija uspeo da probudi Rinnegan, što je moguće i sa Kawaki. Znate li da je Boruto dobio svoj Jougan pod navodnicima kada je spajanjem Narutovih i Hinatinih ćelija? Tako da, moguće da je istu stvar uradio i Kawaki. Pa možda je Kawaki ubio Naruta i Hinatu i kao Madara mešanjem njihovih ćelija je probudio Jougan. I samo želio bih da kažem da ne mora da znači da je Kawaki ubio sam Naruta, moguće je da mu je pomogao neko iz Kara organizacije ili tako neko, ne znam ni ja, tako da da se ne bi bunili, da ne bi pisali neke hate komentare. Sad, ova teorija moguće je da i nije tačna. Zašto? Zato što ne zna se da li će Naruto umreti u Borutu, sve zavisi, ali potvrđeno je već da će Hinata umreti, što znači da je ova teorija nekih, hajde kažemo 90% tačna, jer je ja stvarno mislim i verujem u teoriju i isto je kao što je Madara uradio, tako je i Kawaki uradio, ubio je Naruta i Hinatu i uzeo je njihove ćelije i dobio je Jougan, tako da u komentarima napišite da li se slažete sa ovom teorijom. Iskreno nisam imao više teorija, tako da sam napravio samo jednu teoriju i eto. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidio video, obavezno ostavite like i mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada veliki pozdrav. Peace!